pozdravujem vás na početku 13. koncerta muzike našich predaka. Današnji koncert je otvorio Attila Varga Gajdaš iz Subotice, koji je po profesiji nastavnik mađarskog jezika, ali je u Vojvodini i šire poznat kao dobar poznavalac i izvođač mađarske izvorne narodne muzike. Muzika naših predaka je manifestacija koja predstavlja orkestre mađarske izvorne narodne muzike, pre svega iz Vojvodine, a svake godine imamo i goste iz inostranstva. Naša manifestacija obuhvata i narodnu muzičku tradiciju Karpatskog basena, a i publika nam stiže sa te teritorije. Cilj nam je da negujemo i očuvamo mađarsku izvornu narodnu muziku, da je prenesemo novim generacijama. Hölgyeim és uraim, örömmel látjuk, hogy az idén is újra eljöttek mindazok, akik szeretik a népzenét és Szent Tamást. Üdvözöljük kedves vendégeinket, testvérvárosunk, Jánoshalma, valamint Kiskunhalas képviselőit, egyházaink és az önkormányzat képviselőit, a kulturális oktatási és tájékoztatási intézmények igazgatóit, vezetőit, a sajtó képviselőit és polgármesterünket, Zorán Mladenovicsot, akit rendezvényünk támogatója Szent Tamás község nevében megkérek, hogy üdvözölje az együtteket. Od prvog koncerta je glavni pokrovitelj naše manifestacije opština Srbobran. Pozdravljamo sve naše drage goste i molim gradonačelnika, gospodina Zorana Mladenovića, da ih pozdravi i otvori manifestaciju. Dragi gosti, poštovani sugrađani, dobroveče. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što mogu ispred opštine Srbobran da vas pozdravim. 13 godina iza nas, neke stvari se ne menjaju. Velika je čast i zadovoljstvo u jednoj opštini kao što je to opština Srbobran, koja je i multinacionalna i multikonfesionalna, u kojoj zajedno žive i Srbi i Mađari i ostali narodi i narodnosti, da se održava jedna ovakva manifestacija. Meni je posebno zadovoljstvo da, bez obzira što se partije, stranke i predsjednici menjaju, ostaje činjenica da je muzika naših predaka manifestacija koja je prepoznata kao manifestacija koja ima najveći i najviši interes od strane opštine Srbobran. Tako je bilo, tako će i biti. Želim da se zahvalim svima vama što ste večeras ovde sa nama, da se zahvalim svim našim gostima. Posebno želim ipak da pozdravim naše drage goste iz Orošfaze, iz Ujharćananja, iz Jánoshalme i po prvi put naše goste iz Kiskunhalasa na čelu sa zamjenikom gradonačelnika gospodinom Svit Čabom i nadam se da ćemo svake godine povećavati broj naših prijatelja koji će biti prisutni na ovoj našoj manifestaciji. Sretno vam bilo i dugo trajalo. Hvala. Erdőben, mezőben, s a nagy tengerben.